Jako mi je drago što ovog jutra možemo da govorimo o jednoj lepoj stvari. Lepa stvara jeste futbal, pa juče smo najavili ono, kao lepu seriju Radničko posle ovaj, dve pobede, ovaj, nadamo se i trećoj pobedi vezano, što se odavno nije desilo. Govorimo radničkom i juče smo pričali o tome da je radnički ostao jedini klub koji još uvek igra u najvišem rangu i da posle dve pobede su se primakli sredini tabele i da ovaj moramo da ne moramo nego trebalo bi i kad je teško i kad ne ide sve kako kako očekujemo i kako se nadamo da navijemo za radnički jer radnički ni ni tončev nisu ni ovi futbaleri koje mi znamo, ne znamo, manje više ne znamo, čiji imena ne pamtimo, jer kao na pokretnoj traci dolazi i odlaze. Radnički institucija, radnički je nešto što je vlastništvo svih nas nišlija. Dakle, radnički vlastištvo svih nas mišlija i ovaj, ljubav prema radničkom volo bi da bude bezuslovna. Meni je jako drago što je moj prijatelj Boban Janković, koga ćemo inače, ako ne danas, onda sutra videti u još jednoj priči, moje priči, ali ovog jutra pričat ćemo o njegovoj i knjizi Maj Tanović, istoričak iz Vlastinca, prilozi za istoriju futbala u Nišu kroz staru štampu iz 1900. 33. godine Bobane, dobro jutro. Dobro jutro. Kako smo? Hvala na pitanju, dobro. Evo prvo da pričamo uh, o tome, ja sam uh, na najljubiji ovih dana dosta pričao o Topličkom ustanku, imena moje pri... naša priča zapravo kojs smo radili, onako sasvim spontano, pa čini mi se nikad spontanije proistekla jedan dobar, dobar dokumentarni zapis. Ali ovog jutra nećemo ni o Topličkom ustanku, već ćemo o futbalu. Ovaj... Uh, Znam da si dugo i pomno i, možda se reći, godinama spremao ovu knjigu zajedno sa Majom. Da, to je jedan dugogodišnji projekat da Nišu predstavimo kako je to izgledalo, kako se odigrava sportski život u Nišu u međuratnom periodu. Inače, to je tek četvrta knjiga koja govori o sportu u Nišu između dva svetska rata. Prve dve knjige su izašle u 70. godina, Uh, direktor istorijskog arhiva Đorđe Stamenković je napisao knjigu o Radničkom, o Sinđeliću. Pojavila se još jedna knjiga o Železničaru, ali ovo je tek četvrta knjiga koja govori o sportu, o futbolu, u Nišu između dva svetska rata. Šta je futbal značio za ono vreme? Uh, s obzirom da tada nisu bili mediji tako zastupljeni kao danas, gde, gde danas imamo internet i uh, kablosku televiziju i sve, to je bio jedan vid zabave, ne samo za navijače, već za sav narod u Nišu. Znači, to, to su bili, u činili, publiku su činili deca od 7 godina pa do 77 godina. Porodice su išle na utakmice, tu su se družili, navijali su za svoje klubove. Niš je tada imao četiri futbolske terena i uh, tu su odigravali utakmice koje su privlačile pažnju tadašnjemu stanovništvu. E dobro, pre par dana smo pričali o futbolu, i ja sam nekako vocirao neki uspomeni 70-tik, kažem, uh, koje, uh, kojimo, uh, ajde, tati mame sa višim primanjima, um, ete, tati i mame, mogle su deci da priušte da idu nekako u Luna Park češće, da voze bicikl, da da posećuju, kaže, ako nimo para, lopta i udri loptu po ceo dan. A, kažu za ono vreme izveđu da svetska rata, ko je imao para, ko je bio pozicioniran malo drugačije u društvu, on išu sokolsko društvo, kaže, a radnička klasa i narod igrao futbol. Je li to baš tako bilo ili nije baš tako? Pa nije baš bilo tako. Futbolske mečeve su posjećivali svi. I da kažemo, tadašnji ...industrijalci, zanatlije, privrednici, ali i običan narod, radnička klasa. I sve je počelo sa sportom u Nišu posle Prvog svetskog rata. Pre toga, naravno, postoje sport, ali tada je bilo interesantno... E, ...konjičke trke, streljaštvo, futbol tada nije bio zastupan pre Prvog svetskog rata. Da bi e, nakon Prvog svetskog rata došlo do ostivanja Prvog... E, futbol... Samo? U tehnologu mislim, e, uh, prvog futbolskog kluba u Nišu, Sinđelić. Sinđelić je osnovan neposredno nakon Prvog svetskog rata 1918. godine. Kasnije dolazi do osnivanja futbolskog kluba Radnički, Železničar. Uh... Kako je nastao Sinđelić? Ajmo i o tome, jer ti apsolutno pišući ovu knjigu, proučavao si futbal. Kako je došao futbal u Niš? Da li je došao prvo u Beograd, pa u Niš? Kako je uh, futbol u Srbiji postoji još na početku 20. veka, najstariji futbolski klub Šumadije iz Kragujevca, mm. onda Soku iz Beograda, oni su nastali baš sa prvim godinama 20. veka, ali u Nišu nekako to je išlo malo sporije. A loptu su doneli naši vojnici, oslobodioci sa Solonskog fronta, koji su tamo igrali futbol, u, koji su koristili svoje slobodno vreme sa francuskim vojnicima, sa Britancima. Tako je došla lopta, da kažemo, u dodir sa ljudima koji su odavde iz ovog kraja. Prva lopta napupana, ne da. znam. I prvi mečevi su se igrali u dvorištu kasarne artiljerijskog puka ovde u Nišu i odatle je sve krenulo. Futbolski klubovi su krenuli da se e, osnivaju, da kažemo, masovno u 20. godina. E, Najpoznatiji su bili Radnički i Železničar. E, tu, je, tu ne treba zaboraviti ni pobedu, kasnije Radnički je zbog zabrane komunističke partije morao biti ugašen, to jest, bio je bio preimenovan u Futbolski klub gređanski. Tako da od 20. godina kreće, a 30. godina, možemo reći, futbol je doživo pravi procvat u Nišu. A, pomenuli smo četiri terena. Gde su bila ta četiri terena futbolska u Nišu? <laughs> Najpoznatiji koji danas tu stoji je stadion Železničara. On je bio i najbolji izgrađeni, da kažemo, u tom periodu, jer to su bile tri, tribine, znači imao i krov, sedišta, Jedan teren je bio prema uh, trošarini, jedan teren je bio otprilike gde je stadion Radničkog, ali još malo na gore i, i četvrti teren je uh, bio od gradskog polja tamo gde je kasarna otprilike. I onda u jednom trenutku ovaj, krenuli su da se osnivaju i drugi klubovi, je tako? Naravno, da. I e, sve futbolsko prvenstvo tada ne možemo uporediti sa futbolskim prvenstvom u današnjoj državi, jer tada se igralo, prvo se igralo ligaški deo na nivou župe. Niška župa imala svoje klubove gde je bilo razigravanje, tabela i prvi bi išao na doigravanje sa pobednikom druge župe, na primjer Krušovačke župe koja je pobednik tamo. Posle bi se igralo na jednom većem nivou regionalnom i na kraju je bila utakmica, u... to je sve bilo u kup sistemu utakmice sa klubom iz, na nivou Srbije, pobednik bi igrao taj državni turnir, državno prvenstvo. Niš nikad nije uspeo da jedan svoj klub dovede do tog nivoa da učestvuje na državnom prvenstvu, a inače sva državna prvenstva u Kraljevini i Jugoslaviji su uglavnom osvajali klubovi iz Zagreba, Beograda, Splita, Niš nije uspeo da dođe na tom nivou. Ali te 33. godine eh, građanski je uspeo da dođe, da kažemo, do... Na, do, na korak do te glavne lige. Izgubio u Zemunu e, eh, 2 i tu je bio kraj eh, tog doigravanja. Da li je, eh, gospodine Janković, ta 1933. godina bila najznačajnija eh, godina za radnički između dva svetska rata? Radnički je eh, bio primenovan u Gređanski. Tako da, gređanski. ako govorimo da, o, da, da, o radničkom, da. pričat ćemo o Gređanskom. Uh, 33. je postigao taj uspeh o kome sam malo pre rekao, ali 35.6. godine je opet niški futbol uspeo da dođe do, do igravanja za savezni rang. Uh, postoji nada i postoji ideja i volja svakako da ja i koleginica Maja Kitanović nastavimo istraživanje i da uh, budu, bude to jedna serija knjiga koja će govoriti o futbolu u Nišu između dva svetske rata. Uh, sve to što smo mi tu pripremili je iz pera tadašnjeg novinara uh, Mirka Radenkovića i mogu slobodno da kažem da je on treći autor te knjige, jer uh, mi smo koristili njegove tekstove da bi dali opis tih utakmica, futbolskih mečeva. Uh, i futbalski mečevi, to je stopis tih utakmi se razlikuje od današnjih opisa i to je ono što daje dražaš u ovoj knjizi, jer tu vidimo slikoviti opis futbalskih meča vidimo dosta pojmova koje više ne koristimo na primjer offside, drugačije se kaže onda igranje rukom hands, engleska reč za igranje rukom tako da sve to nekako daje draž i vraća čitovce u taj period kada se eto igra u futbalu u 30. godina. Gde je sada napredovala na čitava priča? Meni je ovo jako nostalgično i lepo. Sećamo se, u stvari, iz 10 godina mlađi od mene, ali mi sećamo sa kakvim nestrpljenim smo čekali ovaj, da u ponedljak izađe sport i da čitamo ponedljakom komentare sa, sa, sa utakmica. To smo ujutru ponedljak čitali pa onda da da vidimo ocenjivanje nam je bilo jako bitno kako se ocenjuju i to je to su relevantni poštene ocene bile i onda čekam uveče pa ovaj uh, indirekt i čekam Petra uh, uh, ovaj ne mogu se setim kako ovaj ne mogu nije bitno uh, indirekt uh, ne Jordana Ivanovića ne Petra Lazovića već indirekt je bio na drugom kanalu na drugom kanalu da, da. od od, od Marko Marković, tako Marko, hvala Petre, Marka Markovića, čekamo da čujemo i kutak za sporni trenutak i sve, to je tako bilo. I izveštaj, zaista je nešto što ne kažem da nam fali za, za jer imamo na areni sada i kad su važne utakmice i preutakmice i posle utakmice i stručak komentara i sve to, dobro došlo drugo verma, ali ovo kad vidimo, ovo mi zaista delo je, Svak... onako nostalgično. Tu, Tu ima dosta interesantnih detalja i sa samih utakmica. A ono što je interesantno je i navijači iz tog perioda. To je dolazilo do sukoba navijača futbolskih klubova, dolazilo čak i do vređenja sudija zbog pogrešnih sudijskih odluka. Evo, da pogledamo danas kako sve to zvuči. Nažalost, prošli smo i kroz taj period, nažalost, o tome nismo pričali, mi sportski novinari su bili u stalnoj borbi protiv takozvanih sportskih novinara koji su za manje ili više para fingirali izveštaje, komentare, hvalili pojedine futbalere kojima je jako bilo bitno da su u nekom članku nađe njihova pohvala. Nekada je to bilo nezamislivo. Ne kažem da i u drugim sferama nije bilo prisutno to manje više. U današnjem trenutku ne želim da govorim. Dakle, od uvek je toga bilo, ali Oduvek dali u toj meri. Evo ne, ne, jednog izveštaja. Ovo je građanski car Lazar 1.0. Evo, možemo izveštaj. Čujemo, meni ovo zvuči dobro. Slučajno našao, znači slučajno. Kaže, po priličnoj vrućini susret građanskog i car Lazara za prvenstvo pružilo je zanimljiv, ali ne i lep futbal. Nesrećna zbog nervoze i mlaka na momente, s ova odlučna igra završila se korisno za goste kako se kretala a, najvećim delom u znaku nadmoćnosti domaćina. U tom izveštaju se na kraju kaže, naši klubovi su i pored očajno slabe forme, a, i, a, naši klubovi i pored očajno slabe forme i dalje gostuju. I zato iz dana u dan trpe poraze i gotovo se takmiče ko će veći poraz, takmiče ko će veći. Umesto, da, umesto da sede kući i uče, jer ne znaju da igraju futbal i ne znaju šta je futbalski bukvar, oni gostuju i gostuju. Ali šta postižu, primjer sa Kragovicem, za poslednjih nekoliko godina pokazuje najbolje. Kakva kritika, pa ovako oštar kritika u štampi u ono vreme, radne, ravna je jednom, crnom komentaru danas u drugom televizijskom dnevniku. Ovo meni simpatično, jeste malo, malo drugačiji jezik i način pisanja, ali vrlo jasno kritikuje. Naravno, da, da, svakako novinar Mirko Radenković je baš onako izgrovito izveštavao sa svih futbolskih mečeva. Niške novine su izlazile sedmično. Tako da je u jednom broju bilo najave utakmice da bi u sledećem broju bio izveštaj sa te utakmice. I on je tu dosta i kritikovao same futbolere zbog forme, zbog neigranja, zbog malodušnosti na samom meču. A svakako, ono što je interesantno je to da je bilo i gostovanje futbolskih klubova iz većih gradova. U Nišu je, na primjer, gostovao Beogradski BSK. Svi znamo iz filma Montevideo, BSK, Jugoslavia, dva čuvena kluba iz Beograda, jedini gostovao ovde u Nišu i Uh, i, uh, novinar je bio jako, da kažemo, razočaran na zato što su jedan deo navijača navijali za BSK iz Beograda, a ne za Niški futbolski klub. Mislim, što je što, danas redovno danas, danas je najtužnija slika radničkog i najtužnija futbalska slika Niša kad gostuju Zvezda i Partizan. Jer, uh, apsolutno, imamo utisak Tako Jankoviću je. da kao igraju kod kuće i, i izrazito dominantni u navijenju i u brojnosti i tako dalje. Ovo mi je simpatično da između dva svetska rata nije bio golman, već vratar. Tako je, da. Znači, to je zanimljivo. Sada, uglavnom, kad se kaže vratar, vezujemo tu reč za hrvatski jezik. Da, znači, na hrvatsku. To, to apsolutno nije tako, jer vratar, čovek koji vrati vrata, vratar je bio golman, u našoj štampi i u naše futbolu za dva rata. Da, to je ono što sam govorio, arheizmi koji su korišćeni tada. A posle u... smo prihvatili, a ja, Golman čija je reč? So. Golman, man, da, Golman, da je čovek koji... Da, da, koji gole, brani gole, gol, da, da, čovek na golu. Da. Dakle, ipak je, ipak je uh, srpski je reč vratar nego Golman, ako ćemo pošterno. Mi smo ovu usvojili kao našli. Apsolutno. A šta smo još našli, uh, Jankoviću, dok smo proučavali? stara pisanija i stara vlađa u futbolu. Ono što je interesantno, da, ja i koleginica Maja smo izvlačili sve vesti vezane za futbol, ali prelistavajući staru štampu mi smo unilazili na druge vesti novinske članke koje su tada bile u štampi. Ono što je meni privlačilo pažnje, na primjer, repertoar niških bioskopa iz tog mm -hmm. perioda, Crna hronika, vesti gde se gde je bilo prepucavanje političkih partija tadašnjih. Uh, Te, a uvek je crna hronika, ja sam malo pregledao ovo, isečke, isečki iz programa i šalim se svojim kolegama, I ono sa crna hronika je bila na dnevno, ona ja kaže, ovo je odlično za <laughs> Sve gore od gore, gore hvesti, ono kroz šta smo prošle katastrofe. Ja ću napravim, dogovorio se sa mojim drugaricom, Daco Milanković, napravim ovaj, malo vedriju priču iz brojnih reportaža koja, koja sam napravio. Da onako imamo jedan vedri malo optimistični pogled na obične ljude koje su... Ovaj, kažemo reportaže, duša novinarskog izraštavanja. I ti ljudi, mali ljudi koji učinimo velikim su duša. A, a Crna Hronika, interesante, prvi broj politike je bilo reprint izdanje skoro, ja ću da, da, da. i sad ja čitam, Ona četiri stranice kaže, čudo se desilo u nekom selu Austro-Ugorske, kaže, rodilo se dete sa telećom glavom. I od... da li u su im to i to ime? I je kao, bože, da li je moguće? Ali to su bile vesti koje su do Crne Gore hronike, koje je kogubio i iz kojih razloga posumnjao na ženu. Dakle, uvek je Crna Hronika nije bila na udarnim mestima, ali je bila prisutna u novinama. I to dete koje se rodilo, navodno, stelećom glavom negde u Austro-Ugarskoj, tamo i, i, i taj, taj muž je, nažalost... Crni humor u Crnoj Hronici je ono što sam bar ja našao, tipa sudar dva automobila u Nišu između dva svetske rata. Pa si Pitanje je koliko je bilo automobila da bi se sudarili. Pazi, da je dalje moguće da su sudarili dva automobila? Da otprilike kao ono, kaže, i nastrada u saobraćaju nesreći. Mislim, jedan od serijala Žikine dinastije i mi Aleksić priča, drži besed ugovor, kaže, i nastrada u saobraćaju nesreći, ubi ga konjče. <laughs> ubi ga konjče. Dobro, i... Uvek stičemo na neku sliku ovog našeg voljenog rada između dva svetska rata, kažu kada smo ubrzanim koracima bivali iz dan u dan sve više Evropa. Svakako, niš, niš je tada doživao procvat. Niš je tada brojao nešto više od 40.000 stanovnika. Imao je industriju svoju, imao je ciglanu, imao je svoju pivaru, imao je livnicu pejić, imao je ložionicu. ložionicu svakako. Tako da Niš je opet bio industrijski centar, ali sve je to normalno zato što je Niš na jednoj raskrisnici puteva gde se ukrštio putevi za jug, istok, sever. I svakako kao takav centar mora imati bogat sportski život. Ja i koleginice smo se potrudili da sve to pretočimo u ovu knjigu, a nadam se da uskoro bit će i nastavak toga. Naša ideja je da Sve to objedinimo do kraja drugog svetskog rata, do 1944. godine, gde bi prikazali kako je to izgledao sportski život u Nišu. Mi smo se držali futbala, ali na sugesti našeg recenzenta Srđana Tomića verovatno ćemo proširati sa novinskim člancima, izveštajima i tu nišu, u Nišu su postavili drugi sportovi, nije samo futbal bio. Pre svega spomenuo bih Hazenu kazene ženski rukomet. Igrao se na velikom terenu. Koliko veliki? Kao futbolski? Kao futbolski, ali taj sport je ugašen. Taj sport je nesto... Pa nekada je bio tako veliki rukomet. Da, da. da. E, tako da, eto, nalazili na smo i na sportske vesti izveštaje sa... Hezen, Hazena. Hazena, Hazena. Hazena, da. I e, e, postoji izveštaje da je i košarka bila u Nišu. E, Našli smo e, jednu vest iz e, perioda okupacije drugog svetskog rata da je u Nišu odigrane košarkaške utakmice. E dobro, imate ima sjajnog sagovornika na tu temu. Meni je pričao Jugoslav Hadžitančić. Naravno. Dosta o tome. Tako da imam predstavu šta, šta se dešavalo. Znači, znate ti saradnika. Kako ne, naravno. Apsolutno. E sad, e, zanimljiv je taj period između dva svetskog rata. Slušam te, ja se bavio Leskovcem u, u tom delu, e, industrializacijom, velikim brojem radnika. I sad ima neke logike ovako. Kaže, kada su nastajali gradovi, kada su dobijali taj privredni industrijski zamak i kada je bilo sve više radnika, jačao je sindikalni radnički pokret. Jer položaj radnika je bio očajan. Manje više očajan. I mesta gde su ti radnici mogli da se okupljaju i da deluju su folklorna društva, centri kulture i sportska društva. Tako je, da. I to je meni zanimljivo. Kako Leskovac su prilike tako nišu i svim srpskim gradovima? E, jeste, jeste. Postali su ti futbolski klubovi koji su bili, čiji su članovi činili jezgro komunističke partije tadašnje, ali znamo 1929. godine, 1929. godine dolazi do šestojanorske diktature, zabrane komunističke partije i svi ti klubovi su morali manje više da pređu u ilegalu. Da li su menjali imena, menjali mesto svog postojanja ili se gasili? Postojao je u Trupalu futbolski klub radnički, radnički Trupale. Mm -hmm. Mnogi govore da je on naslednik radničkog, ali on je jedna sasvim druga institucija. Činjenica da su da je sve to tako bilo do oslobođenja. E, nakon oslobođenja 1944. pete godine, ti klubi vraćaju svoje stare nazive, ali opet treba imati u obzir da ti futbaleri koji su igrali u tim građanskim klubovima su nastavili da igraju za te novo formirane klubove ili futbolske klubove sa obnovljenim nazivom. Znači, u... bukvalno kozmetička promjena, samo promjeniš ime, ostane sve isto. Tako. Da, tako i da. A sama ta 33. godina je bila za nas, za istraživanje, da kažem, laka, jer pre svega smo imali kompletnu staru štampu iz tog perioda. Znači imali smo svih 52 broja niških novina koje smo koristili da bi izvlačili vesti iz sporta. Biće možda malo teže za naredni period, ali svakako to zahteva jedno obimno istraživanje što mi smo spremni da krenemo sa tim. Juče sam bio na jednom Ovaj, e, družim sa novinarima, da ne kažem jednom stručnom predavanju, na jednom simpozijumu na kojem se razgovaralo o dokumentaristici, budući da što kažemo, radim jutarnje programe 20 godina, ali ono što će ostati to su ove e, dokumentarne priče koje radim vikendom i u slobodno vreme i koje govore o tim ljudima, o toj duši. Između ostalog, e, govorilo se o nečemu e, što mi sada osjećamo nama strašno nedostaju snimci i fale neki kadrovi jer se navikavamo nešto da je sasvim normalno. Pa onda je moj prijatelj Žika Rakočević, kažu najveći intelektualac južno od Ibra, govorio između ostalog o tome koliko je važno čuvati. Kaže, mi smo u Gračanici imali godinama, deset godina autobus koji je bio u pratnji oklopnog transportera. I mi smo to doživljavali kao nešto sasvim normalno. Međutim, kada je sve to prošlo, danas mi nemo ni jedan snimak iz tog vremena. Najopasnije je navikavati se na nešto što nije normalno. A mi u Nišu, mi sada ne znam, imamo nešto malo u tragovima, imali smo vazdan televizije, nismo mogli da ih prebrojimo koliko ih imamo, šta nam je ostalo od tog VHS materijala, nešto u tragovima tu i tamo. Mi nemamo zabeleške. Ja, zahvaljujući mojim prijateljima, atorim kolegama, između ostalog mojeg prijatelja Doderovića, uve mi kaže čuvaj to, čuvaj arhivu i čuvao sam arhivu i danas zahvaljujući, ajde kažemo to što sam dobio pravi savet u pravo vreme imamo i, i ovo kad pričamo o futbolerima jedini snimak ovaj ne se zna je Zari da. igra imaš i problema je Zara je to slučaj druga streva u Noroštilju, pa onda ovaj, jedini snimak Mango ili A to mi stila. To ja, Malo, malo ima, naravno, ima ga u filmu koji je režirao Želimir Žilnik, tako je. U tom filmu ga ima i u onom malom klipu koji se ga ja startovao u 92. Tre, treće, četvrte godine. Za, za, znači, da čuvamo materijale. Neki ljudi su pisali, neki ljudi su sačuvali sve to između dva svetska rata da radi. Koliko mi danas čuvamo te materijale, pa Sada, posle 10 godina, da, ali 90. su jedna velika rupa kad smo imali najviše televizije, najviše programa. Sada nema. Loša traka nije digitalizovano, završilo negde, sad nema ni video rekordera ili se teško nalaze i tako. Hoću da kažem, za buduće generacije, ovaj, da čuvamo ovo danas, što pravimo i lepo je. Se zahvalimo i njima. Naravno, naravno. Ono što je zapisano, to se desilo. I e, naš osobni cilj je bio da prikažemo javnosti Niša kako je to izgledalo u Nišu, kako je sport postojao i tada, kako su postojali klubovi, navijači, novinari koji su pre svega izveštavali sa tih utakmica i za početak to je ova knjiga koja nam o tome govori. Biće nastavak, kao tako? Naravno. E pa lepo. E sada, ovaj, da vidimo, imamo i karate, imamo i žene, futbol žene. Uh, u Kruševcu. Uh, ženski futbol u Nišu takođe je nastao pre drugosavskog rata. Meni je o tome pričao uh, pokojni Simon. I, Milčić. i pričao, Milčić. da, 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 kaže, istraživo je to, kaže, igro se napadilo, do duše nije bilo zvaničnih utakmica, neke nezvaniče, kaže, devojčice u suknjicama i tako dalje, tako da nije loši ženski futbol da malo istražujemo. A u nastavku, evo jedne priče, Bovone, hvala puno hvala vama na poslu. Hvala, jedno čekam, mi smo tu svih ovih godina da, da pričamo i o um, istorijskim događajima vezani za Niš, ali i ovo jeste sada futbal istorije.